mama me zna, tvoja sestra me zna i ćera će da zna. Tvoja baba me zna, tvoja mama me zna, tvoja sestra me zna, a i ćera će da zna. Ide gasto, šta ti nije jasno? Si ti uključio uopšte? Da. Pa dragi gledaoci, evo uspeli smo i da na Tajlandu obeležimo ovaj naš jedan od najbitnijih praznika, a to je Uskrs, a simbol Uskrsa su naravno crvena jaja. Gastuza, jesi li spreman da čuješ ko je pobednik ove sezone? Ma bre, meni se slavi s ovim ljudima, nebitno je ko, svaka čast da Lili majke mi od srca, čestitam im, kao što je Ružica rekla, da dovezu bi se na nju. Oni su stvarno digli reality na neki veći nivo, dokazali su da reality nije samo mesto gde dolaze promiskuitetne devojke što uglavnom kruže priče po gradu i sve. Mačko! Alo, vrišta si! Gdje si ti, Marek, sam upravio da se družiš s Lugom. Izvali ste te danas. Sine, usrali ste me, brate. Majke mi, ovo nije normalno. Čekaj da vidim. Ida, Kale! Ajmo. Mi ne prisustvujemo. Ja želim da vam kažem da nam se pridružio i 5. član stručnog žirija. Ja jedva čekam da on krene sa svojim komentarima, jedva čekam prvo da ga vidim. Nenad Marinković Gastos! Dobar dan! Dobar dan! Šta ima? Dušice prelepa si kao i obično. Hvala ti puno. Ček, samo se namontira, malo sam kasnio. Dobroveče, časni žiri. Dobroveče za drugarima, prijateljima i neprijateljima. I svim gledalcima. Stigo sam. Prazne vlažne grizdala, jebi ga prelazimo na moment. Skroz gore! Hoće novu turu da naruči. Karte igra sa demonom.
me te